U plodnoj Mačvi, tradicionalno ratarskom kraju, ove godine je rod žita solidan. Tako situaciju na svojim njivama opisuju mačvanski poljoprivrednici. Suša u maju je učinila svoje, ranije sorte su uglavnom podbacile, ali je ipak ovogodišnji prosek prešao 6 tona po hektaru, što nije ni blizu prinosu od lane koji je bio rekordan, ističu ratari. Žetva u Mačvi je počela nešto ranije nego prethodnih godina, pa je posao u žitnim poljima već pri kraju. Kvalitet zrna je, kažu, dobar. Gde mi je bila njiva, dobro je. Uhvatila je tamo kiše, bila je u pograničnoj zoni sa štitarom i tamo je bilo kiša. Nije baš najidealnije, ali dobro je. Šta to znači? Koji je to prinos? Pa, ja mislim negde oko 6-6,5 tona po hektaru. Jer u ove dve prikolice što ima, to je sa hektari 30 ari. Kakav je prinos? Solidan, solidan. Šta to znači? Pa, 6,5-7 tona. Prosek na svim njivama. A kvalitet zrna? Dobar, dobar. Što se tiče prinosa, po meni 6 tona, 6,5, ovo što sam ja radio sad. Što ne znači da ima manje, odnosno da ima više. Sve zavisi od njiva, odnosno zemlje, vrste zemlje. Tako da, tu i tamo. I dobro je, nije, uvek može bolje. Privodimo kraju ovaj najvažniji posao poljoprivrednika. Kakve su vaše iskustva? Pa dobro, kao kombajner, voljni, ovo je po ratarima, zavisi opet. Malo neke sorte ranije, kasnije, tu je prinos, mislim da će biti nekim na prosek 5 do 6 tona, možda zavisi. Ima koji ima i 8 i preko 8, a ima i koji ima 4 i ispod 4, sve zavisi kako je, koji atar i kiša dobijala i padala i od sorte i do sorte i ovaj. Suštini do 5 hektolitar, suštini nije loš kako je bilo, vrti se od 78, 9 do 82 ovaj, hektolitar, tako da u suštini i nije loše toliko koliko je ova. Kako je izgledalo ovo, kako bi nije bilo kiše ove i ono kada je trebalo mu baš najviše i ova. Tako da, šta znam. Na otkupnim mestima u opštini Bogatić nemaju odgovor na pitanje koja je otkupna cena ovogodišnjeg roda pšenice. Ratari kažu ništa ispod 40 dinara nije zadovoljavajuće. Zove mi je Dragorad Bata. Zove na uslove i godinu dobro je. Neki je prosek možda po 6,5-7 tona, po hektaru pa, daju po semenu. Hoće biti leba ove godine? Ajde napako i da izvozi. Moramo pomoći sirotinju oko nas, ako ima gori od nas, ali ne. Zna li se cena ovogodišnjeg roda? Pa ne zna se još. Nešto se pričalo tu na 36,5, ali na to nećemo se dobiti. Mada smo okaz da se bunimo, kad predamo žito njima, da smo oni gade, nismo mi. Pa koja je to cena koja bi vama bila zadovoljavajuća? 42, 3 pa i do 5. Sve ispod 40 ništa. Za koju televiziju? Hvala, ovo je Mačva Info, naš lokalni ovde mediji. Šta kažu domaćini, jesu li zadovoljni kvalitetom i cenom tom koja se zna ili ne zna? Pa domaćini, kao svaki domaćin, uvek može bolje, uvek može više. Cena, ja nešto ne znam i sa proizvođačima da je određena, nešto se nagađa. Koliko je to tačno, ništa zvanično, koliko ja znam, nije doneto, da li je 30, 50, 20 dinara, još uvijek ne znamo. E sad, ostaje, mi moramo da sklonimo ovaj usev, vreme ovako kakvo je, možda se i promene. Cenu ćemo videti, nadamo se da će nas saslušati neko gore od ozgo sa vrha, da ispoštuje i nas kao i mi njih. Po proizvođačima do sad s kojima smo pričao, neka cena je u realu od 45 do 50 dinara kroz priče drugi, tako da nadam se da će ispoštovati poljoprivrednika sa tom cenom. Inače, ja sam Zlatimir Kunčević, zvani Zlaja. Šta kažu ratari, zašto oni najčešće koriste za prehranu ili predaju? Gledaj sad, kad je malo cena, sad ova žita, tako reći, malo bolja, ima dosta koji ću i da prodaju. Ali ima koji ostaviti, ali opet da vam kažem i za svinje teško više i to. Dok cijene svinja i svega toga da slabo se gleda tvara. Ja relativno imao sam 60 komada, prodao sam letos, nisam zatvorio ništa. I razmišljam da ću i zatvoriti išta više i ovaj. Da li si kurus kako bi rodio, viš kako je suša, ovo sve. A i cijena svinja nešto baš
nije na odnosu, ono jeste zvuči, 210 zvuči, to cijena lepa, mislim, ovaj. A kad pogledaš koliko je hrana, soja, sve ovaj, prase, nije to neka cijena, ovaj. Bar po meni, mislim, pričam svoje, zadovoljavajuće nešto, ali ovaj. Da, tako da, bit će malo, je nestašta para, ovo, bit će tu da se narodi i proda, da. Da će, daš bi ne moraš platiti, moraš platiti sve, nema tu šta. Evo, ja sam Ljubinko Mijatović iz Slenja. Priča se od nekih 35 pa gore da će biti cijena, tako su pričali. Je li to neka normalna, optimalna cena ili koja bi zadovoljila privrednike? Ako je malo bolji rod, nije loše, ako je sad malo manji rod, mogla bi da bude i 40, mogla bi i više, nama je malo, šta? Pričam iskreno, i 50 da je, meni odgovara, ja prodajem, ali ja ne to, ne od... Tu cijenu ja ne donosim i ne odlučujem o tome, tako da neke druge distance to rešavaju. Možda se predstavimo? Bojan Kuzmanović. Ne znam, ni da li se zna cijena, ni ja mislim oko 40 dinara da bi bilo zadovoljavajuće. Toliko. Možda se predstaviti? Jer se Ožić Goran, selo Dublje. Poljoprivrednicima se najviše isplati da drže žito na lageru i očekuju bolju cenu, ali ne mogu svi proizvođači to sebi da priušte, jer treba novca za dalju proizvodnju i eventualno vraćanje kredita.